Programiranje u Pascalu, linijska programska struktura. Zadatak: date su ocene učenika iz tri predmeta. Ispisati prosek na dve decimale. Znači, u ovom primjeru unosimo tri ocene učenika, smatrat ćemo da nema jedinica i potrebno da ispišemo prosek učenika na dve decimale. Sad ćemo program, nazvat ćemo ga učenik i definisat ćemo promjenjive. Var neka budu O1, O2 i O3 ocene učenika, to će biti celi brojevi. I prosek, stavit ćemo PR, će biti realan broj, pošto imamo da delimo, tako da ovo vjerojatno neće biti ceo broj. Moguće da će biti, ali mi moramo pretpostaviti da neće. Glavni program, unećemo poruku. Unesite ocene učenika iz tri predmeta, stavit ćemo. I ovdje ćemo readline O1, O2 i O3. Uneli smo ocene učenika i potrebno izračunamo prosek. Prosek računamo tako što saberemo sve ocene i podelimo sa brojem ocena, u našem slučaju 3. I ovdje smo izračunali prosek, ispisat ćemo još prosek. Prosek učenika je i stavit ćemo zarez, prosek i stavit ćemo recimo 2.7, 2.2 i 2 decimale. Znači ukupno 7 polja ćemo odvojiti za prosek, 2 ide za decimale, 1 ide za decimalnu tačku i još ostaje 4 za ocenu. Tako da nam lepo napravi razmak da ne zalepi za ovu reč je. I ostaje nam još readline i n tačka, kraj programa. Pokrenut ćemo i unećemo tri ocene, recimo 4, 5, 5. Prosek učenika je 4,67. Pokrenut ćemo još jedno. 2, 3, 4. Prosek učenika je 3,00.